ali idemo zato da skačemo. U školu pa dobra. Tako je, škola pa dobra. Dobrodošli. Početak. Hvala. Dobro akcija. Sad mi smo Darko i moj putnik. Dušan. Dušan je... Žela da skočim. Meni je uvek, a bio sam vola avione, Makelan je bila stiletesa, avion od Malena, avioni, Ortak je bio u Vršcu u pilotskoj akademiji, prve vožnje Cessnom. Znači, vozili smo s avionom, jel? Da. Pa dobro, znači puno ljudi koji se bave tim, da. Malo smo leteli, pokusili i želja postoje. Nešto što sam uvek htela, ali eto tako nikad se sve kao ima vremena, uvek je nešto preče, e sad nije, sad želim to da uradim i vremena. Evo sad smo tu neposredno pred skok, čemu razmišljamo, šta očekujem? Ne mogu da verujem da se to dešava, ne uvek se dešava, da. Pa evo dešava se, krećemo plaka avionu, pa vidimo se po letanju. Zemljili smo se, utisci. Ja sam apsolutno oduševljena, ja moram ovo da ponovim. A s 4000? Pa sa 4000. Tada je 60 sekundi sloboda. Ja to moram da ponovim. Dobro. Definitivno. Dobro. Ništa, onog se vidimo ponovo. Ćao. Sigurno.